Ušao napitat. Šta je? Može, sad je to u flašici. Majko do tela. Majko? Šta je bilo? Da je mislio bljusno i da je povratio one kapi. Mali Maja. Mislim da je on kad je bljusno one kapi sve pljuno. Mali Martić, ovo je probni snimak pred kupanje, koji će da sledi za koji sekund. Svi smo pripremljeni, sad će baka doleti tada. Opa. Vesna? E tako. Dođi da vidimo da si ti prisutna. Što je usporan, vidi. Neki? Ne mogu sad. A moraš sad da sad snijemo je. Mora baš pažljivo da se... Mora se biti vrlo pet. Da si ti uvijek pravi. Ne. Evo, sad ćemo vidimo. Vesna, proviri, malo sad vidimo da li možemo tuhati. Da. Aj neki nešto reci da vidimo kako će biti posle. Neki? Gazda mora da se radi. Oj, Šta dosta. je rekla? Gazda mora da se radi. Ona su tako mu to. Evo ga, Znaš Marko. Marko što radi u radio, Marko mu ime nesretno. Ona je što radi u radio. Gazda mora da se radi. Evo i baka koja se muči, mnogo se muči ovdje kod nas. Se muči. Ne, mnogo mi je teško. Mučimo se svi zajedno. Eto, sad ćemo da vidimo kako je ispala. Samo zbog njenog gastronomskog šporeta i